Nama je u ovom trenutku jako bitno da zaustavimo pad, jer mi konstantno padamo. Istovremeno rastu rashodi na kamate na državna zaduženja. Statistika pokazuje da se Srbija zadužuje 97 evra u sekundi. Nisu toliko bitne ni apsolutne cifre koliko je ta dinamika rasta, gde to svake godine raste sve brže i brže. Naravno, sa deficitom od 7-8% vi ne možete da očekujete da smanjite javni dug. Opet, sa početka priče, sa visokim javnim dugom vi ne možete da očekujete da smanjite deficit, pošto vam rastu troškovi otplate tog javnog duga. Tako da, iz te spirale može da se uđe samo konkretnim merama, brzim merama. Odlaganje antikriznih mera za oktobar zbog nedavnih poplava za ekonomiste znači izgubljenu 2014. ali i sledeću godinu ako se ne sprovedu strukturne reforme.